Gledajte ovdje, gledajte. Vidite? Jel možete da glumite budalu na nekom drugom mjestu? Allaha mi, crni Đorđe udara glavom u kamencu. Šejtan je ušao u kaurskog vođu. Ali to je dobro. Sultan će se obradovat. Golhube. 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 Da mi je znati šta onaj pop opet radi gore. Pope! Dobro da si naišao da mi svetiš vodicu, slava mi za 2 nedelje. Dajem pola groša, može i u naturi ako može. Ne bih mogao, sinku, užurbi se. Pa šta ti je to, pope, 2 minuta izbogom? Ne bih. Ja to mogu, sinko, a ja nisam specijalizao to svećenje vodice. I šta sad, svaki ima svoju specijalizanost. A šta ti je, ja? Moja su ti specijalnost saharane. Al ja ti sad ne valjam da ti ja svetim vodicu. O, Pope, baš slušam, pa šta je to? Pa što to ne biste uradili našem boletu, pa ipak je to naš bole. A znate, mi više nismo kinsoši na crkvu, mi smo se sad prosvetlili i sekularizovali, znate, to vam se sad tako moderno kaže. Jes, taki smo ti mi sad. Ajde na slatko i rakiju. Nemoj! Ajde, nemoj! Ajde, Pope, ajde, Pope, Allah se uvale. Eve, pope, kadionica. Uzni. I da popijemo po 1 rakiju za srećan posao. A, ja ti ne pijem nikak. Neka Pop, ne možda popije da kadimo vodic. I pop ima da ne da popije rakiju. Aj. Ma pijem, nego sinoć sam prečerao bile neke trebe, pa spopele na stolove, poskidale se vi svi, vako ja malo, nisam nešto, ali Ajde, lako. pope, ajde da počnemo. Ajde. Voda, vatra i snijeg, kiša i vjetar, pomaže Bog domovome i onome i ukućanima svima prisutnima. Joj, Allah se uvali. Sveti Nikola. Nije Nikola, pope, Pantelija za 2 nedelje. A šta me prekidiš? A kada ja ne znam da je Pantelija? Pa znam, nemoj me prekidati. Znači sveti Pantelija i neka vam prođe lijepo ovaj vaš dernek. Slava. I opet me preki. Pa znam slave, ja. Slava, pa šta? Pa ja ne mogu ovako radit. Ne mogu radit ovako i dosta i tandara i mandara i evo ti osvećena ti je vodica i živjeli. Amin. A Pope, oče prvo to, je li to neka novi obred?
To ti nova litija, dobili smo pravilo službe, sve su ti vaki obredi. Ovaj glavni popa iz Stambula potpisao i vako, onda tako. Kako se to menja sve brz? Ja moram poći sad, moram požuriti. Pope, da te pitam samo, ovo što ti dođemo, vi pola groša, može u naturi ako može? Daj, šta? Vi, da uzeš ovo parče slanine, znaš kakva slanina, vredi više od pola groša. Pogledaj! Nemoj, Ko duša, ne ljubiš ovo. Nemoj! Uzi, Pope. Ja postim. Ali danas nije post. Danas nije post, Pope. Uzi, Pope. Uzmite. Ali ja postim. Mi iz odljenja za posebnog specijalnog odeljenja popova za opela, mi mnogo čašće postimo. Znaš? Ja. Pa jeste kad se ovako malo pogleda. Ima neke logike. Pa ne drugo. Čekaj, bre. Uzi pa jedi posle. Šta mu je, dete? Ljeti golube, obraduj mi. Ljudi! Pa šta je to tamo? Bole, situacija je izuzetno dramatična, ajde. Dosta, ostavite to za onaj drugi film. Posle ćemo, dosta. Zmago, jesi ti to, Zmago? To će se jednog dana zvati dresovi. Sam rekao, petica se napravi. Dobre, dosta s tim grubostima. Ajde, sad Ljubačiću, podeli ove dresove, molim te. Pazite, momci. Ovo ćemo sad biti rekvizita za novu igru. To možeš se igra ovako. Pokazat ću kasnije. Da. Ja bih te molio, oče, da blagosiljaš ovu našu igru. Valja se za novi početak. Ali ne bi tako mi prorokove brade mogao. Šta reći? Presvijetli, care. Hoću reći vožd da presvijetli. Ja pripadam posebnom svješteničkom odjeljenju. Ta naša sekcija, ona radi samo sarane i opela. I ne bilo dobro za budućnost poduhvata da ja sad nemoj. Ne bilo dobro ti nastaviš da kenjaš, oče, nego ajde blagosilje. Pa dobro, kad se mora, šta ću? Bolje nego da fasujem katil ferman. Čiribu, čiriba, neka ova kaurska ludorija traje, ali mnogo plodova da ne daje i pomozi Bože i tako to na tu temu da vam bude i petko i šestko i tako to i bliže i dalje i gotovo. Slušaj me pažljivo, Mujo. Ideš pravo, pa kod bitola lijevo. Jesi razumio? Ajde sad, pozdravi se s Fatom. Ljubite se tako. Ajde. Ne brini se.
Vratit će se on. A možda